Sad to je tu. No, ovo, sad joj. Druže. Da. Jebata, ima nos vode. Da, valjda kako bi dole bilo. Čekaj, Denkina. Šta je to? Pa kaj si ga zgasio? Ja znam, bio voda, da ne povede, ne. Pa filter ti je iza, skroz. Znaš da ti je filter gori pod zicom. Čekaj. Gleda ovo, vidim, unutri disti kotačije. Filter ti je ispod zica, znaš što gori. Čekaj. Tu budi da mi se namota, znaš, Čuješ? Da, kak sad? Treba si ga ostaviti sa kopčom da te vlečem skroz.